Dobar dan i veliki pozdrav svim gledalcima i slušalcima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Danko Vasović, novinar, producent, režiser, pesnik, stari prijatelj naše kuće. Dobar dan i dobrodošli. Zdravo Marko, pozdravljam tebe kao čuvara starog duha Zemona. Važna stvar. Možemo da idemo. Hvala i na lepim rečima i na vašem vremenu pre svega. Kako komentarišete nemile scene koje smo imali prilike nedavno da gledamo u Novom Sadu i tragediju koja je zadesila ovaj narod? Da ne dužim, da li imate komentar na sve to što se desilo i ko stoji iza svega toga? Vidi Marko, o tome je već dosta pričano. Jedino što je fascinantno i neverovatno, da pravosuđe ništa nije uradilo u smislu podizanja optužnice ili što je bio prvi korak koji je morao da se uradi, da sve koji su po lancu umešani i uvezani u to kolo, u celom tom procesu rekonstrukcije željezničke stanice i nastrešnice, da budu odmah zatvoreni. Prvo, da bi se dobile relevantne izjave i drugo, da bi se sprečilo da bilo koje treće lice dođe do njih i da šteluje šta će da kažu i šta će da se desi. Uzgred, tužilac bi morao na tešku krivičnu odgovornost da pozove predsjednika Vučića. Mi ne znamo šta je on pokrao, jer je sve uzeo. Mi do sad samo znamo da se njemu apsolutno ništa ne može verovati. On je oteo, prigrabio, znači sve materijale koji su relevantni za sud. Šta će tu da fali? Kao što su falila 2 minuta snimka Babića na rampi, mi to ne znamo. Uopšte ne znamo, ali on je uzeo da to našteluje. Pošto znamo kakav je, da uzima ljude iz kriminogene sredine i postavlja na ključna mesta i da im daje poslove. E sad, dolazimo do ključne stvari, ali u strateškom smislu, Marko, kad me pitaš ko je kriv za to, mislim o nastrešnici samoj i smrti, što je toliko tragičan događaj, videli smo da je umrla još jedna devojka, znači 15 žrtava, ne 14. Mnogo je bilo pričano, nema ko nije pričao, ja bih eto pohvalio Nemanju Šarovića, koji je fantastično forenzički, bez greške, objasnio jer je bio sa pravim ljudima. I on je bio frontman i spokesman tih ljudi i fantastično je prezentirao kao osoba koja je pozicionirana u javnosti ceo slučaj, tako da tu nema nikakve dileme šta se desilo. A tužilac i sud uopšte ne pada im na pamet da u tom smeru usmeravaju istragu, niti da bilo koga još pritvore, a ima koliko, evo, ja mislim ima bar 3 nedelje od samog događaja, što je prosto neverovatno. I sad kad uzmeš sam događaj, ovo je ono što bi ja hteo da kažem. Odavno smo upozoravali kakav je metod i ko je Aleksandar Vučić. Da je tešak patološki lažov. Da je diktator bez presedana. I kad je Franko bio čuveni diktator, pa su postojale institucije i poštovao je kralja ili šta ja znam. Ovdje kod Vučića niko ne postoji. I tu sad dolazimo do toga da imamo najveće izdajnike u samoj Srbiji. Prvo, u njegovoj stranci. Do sad niko reč nije rekao slovo za jednu jedinu stvar svih 12 godina da je nešto pogrešno bilo ili loše. U stvari, ljudi su uplašeni. Bio je jedan što je rekao i progovorio. A on je sve znao. Zašto? Zato što je bio blizu, bio je sa Vučićem. Sve je znao koliko je ucenjivo Miškovića, Subotića i završio u Dunavu mrtav. Zato nikom ne pada na pamet, jer su uplašeni da bilo šta kažu, ali mnogo veći razlog što su takve pantličare i paraziti bez presedana. Samo žive i pljačkaju ovaj narod i žive od krvi ovog jadnog naroda napaćenog. Nikom ne pada na pamet. ni pozicija, ni opozicija u Skupštini, ni cela njegova stranka. To je kriminal nezapamćenih epskih, biblijskih razmera šta se dešava, kakva pljačka Srbije. A baš ih briga za Srbiju i za srpski narod, jer niko reč nije rekao. Znači, suštinski problem kod Vučića je ovaj. Otkad je ustanovio kriminalnu državu, a to je poodavno, jer je on preko 12 godina na vlasti. Znači, otkad je ustanovio kriminalnu državu, otkad je doveo najnesposobnije, a njemu lojalne, ljude čak iz kriminogene sredine, otkad je postavio falsifikatore diploma na ključne pozicije, otkad je proterao najbolje, ti sada nemaš najbolje u lekarima, nemaš najbolje uopšte u institucijama. Ljudi su bežali glavom bez obzira, o tome više niko i ne priča. Da je ta brojka negde preko 600-700 hiljada već. Ljudi kojih nema više u Srbiji. Znači, otkad je uzeo najgore i postavio ih, da li se priča o fudbalskoj reprezentaciji ili se priča o tome kome daje radove, a radove daje samo svojim ljudima. Imaš toliko primjera koliko ljudi izvadi danas iz zatvora, sutra im da posao na ekspu. Znači, imaš ubi i da rade i tako dalje. Mislim, to je strašno. Napunio je BIA sa ljudima koji pojma nemaju o bezbednosnoj strukturi. I sad, ta BIA treba da bude kičma države Srbije i da brine. Ne, ona samo brine o Vučiću. I o svom džepu. Ništa drugo, Marko. I sad vidi, kad imaš takvu stvar na svim nivoima, da poslove dobijaju samo njegovi ljudi i da se samo radi o pranju para i da se zamenjuju materijali prve vrste materijalima druge i treće vrste, a prikazuju se da su materijali prve vrste. Da ne pričam da on ulazi u besomučne laži, pazi, zamišljen, gleda u daljinu i kaže, a sve smo radili, uložili mnogo para, jedino smo zaboravili rekonstrukciju nadstrešnice. A pazi, a pritom, pričam o snimku koji se vrti na YouTube, a pritom se vidi odvojeno, fizički odvojena nadstrešnica. Vide se radnici po krovu, vide se radnici na nadstrešnici. Suština je ovo što je prvi izrekao Nemanja Šarović. Skinuti su blokovi koji su bili, blokovi koji su obezbeđivali te kotve, i oni su bili garancija da će otpor biti veći od zemljine teže. Znači da to neće pasti. E sad moram da ti kažem jednu stvar. Uz rizik da možda grešim. Kada sam video da fale ti blokovi i da su kotve samo stavljene da stoje, bilo je jasno da je to samo pitanje trenutka kad će da padnu. Ako neko iole poznaje zakone, elementarno, a gravitacija je čak jedna od 4 osnovne sile koja vodi sve procese u univerzumu. Znači, gravitacija, elektromagnetske sile, slabe atomske i jake atomske sile. Znači, samo je bilo pitanje trenutka kad će to da padne. Jer je sila bila daleko manja od gravitacione koja je delovala. Znači, neko je namerno skinuo blokove. Tu sad dolazimo do jedne sasvim druge stvari. Ja moram da kažem da je za mene to, uz rizik da možda nije tako, ali moram da kažem da je za mene to otvoreno pitanje. Pošto je Beograd u ovom trenutku najveći špijunski centar u Evropi, tu je toliko agenata, počeo od onih najviših strateških službi i stila, i po ambasadama, i privatnih i tako dalje, do milion raznih sitnih doušnika. Pogledaj na ulici, oni svi šetaju, špartaju, po dvoje, po troje idu. goste se po restoranima, po Beogradu, blud, vrada, prostitucija i tako dalje. Beograd je postoka za Blanka, mislim. Strašno što se napravilo od Beograda. To više nema veze sa Beogradom. Ali hoću ti kažem, otkad se to desilo, desilo se nekoliko specijalnih operacija koje rade te strateške velike službe sa ciljem totalnog uništenja Srbije. A to što nije sporno. I sad vidi, kad imaš izdajnika u liku predsjednika, kad imaš da sve drži pod kontrolom institucije, pazi, to je bila afera, velika. Da li smo dobili odgovor šta je Banjska? Jesmo dobili odgovor? Nismo. Znači, Banjska je specijalna operacija koja je odrađena da bi kosovski Albanci, Kurti, imali mnogo jaču poziciju i da bi Srbi bili rođenoj državi. Imali smo operaciju, nikada to se nije moglo ni zamisliti, da se desi nešto kao situacija u Ribnikaru. Znači, to su stvari koje su nameštene. To je ono, kao kad je mafija organizovala ubistvo sudija Borselina, Falconea i generala Dalakijezu. Tu država staje. Ili u Bolonji kad je odletela železnička stanica. Kad ima mnogo žrtava. To su trenuci kad država lete u vazduh. Srbija je mnogo mala da to istrpi. I nama se to desilo. Desilo se i u Mladenovcu. Desilo se više tih specijalnih tajnih operacija, a na koje nikad nismo dobili odgovor, jer se pokazalo da su tačno urađene sa tim ciljem, kao što je operacija Ruski špijun. Nikad ni sad nismo dobili odgovor, a morali smo da dobijemo odgovor ko je taj pukovnik ZK, ako već tvrde da je snimak bio tačan. A imao je najveće posljedice na svetskoj sceni. Proterivanje svih ruskih diplomata, pre svega vojnih predstavnika, koji uvek dolaze iz tajne vojne obaveštajne službe GRU. Tako je Georgi Kleban proteran. I tako je 30-ak zemalja u svetu proteralo ruske vojne ataše i predstavnike, pa i diplomatske. To je počelo u Srbiji, počelo je od Vučića, koji nas je non stop ubeđivao da smo mi neutralni. I mi nikada ne bi to saznali da nije Economist i Times, da nisu objavili da je Srbija dobro profitirala jer je za 800 miliona evra prodala oružje Ukrajini. Nikad to ne bi znali, Marko. Znači, ovde se najprljaviji poslovi rade o glavi srpskom narodu, gde je glavni izvođač i kreator lično predsjednik. Pa je tako jednu operaciju koja se nikad ne bi saznala i potpis međudržavnog ugovora za koje je ogromne pare dobio. Sad će da kažu, to je staro, znamo. Pa šta znate? Znate jedino da sam ja rekao. Nijedan list nije objavio da je to stranka, partija u austrijskom parlamentu obelodanila tajnim... Istino, vidiš. Tajni međudržavni ugovor. Kao što niko nije obavestio, Marko, da se tajno dogovorio sa hrvatskom predsjednicom da neće dirati za Jasenovac iz NDH prošlost. I vidiš kako se drži on tog dogovora. I sad najnovija stvar, znaš kad bi saznali da je Vučić sam uzeo iz kase 54 miliona evra. E, to hoću da vas pitam, da li smo mi, pomenu se, mala država, jesmo mala, a da li smo toliko velike da možemo ogromne novce da izdvajamo za takve stvari i za podršku rata u Ukrajini, koji zapravo nije ni naša stvar, niti bi trebalo da se mešamo tako nešto. Kako objasniti to? Ma posebno zato što je slagao. Što je prvo govorio... Otkud nama tolike pare, gospodine Vasoviću? Pa vidi, Srbija je mesto najvećeg trenutno pranja para. Oni su blokirali i Jovanjicu. A Jovanjica je luka kojom se stiže u Hilandar. Mnogi su uvereni da se i Hilandar finansira od tih para. Jovanjica. Od droge. Mnogi su uvereni u to. Posle tih otkrića, Jovanjica, da je to čak njihova filijala. Znači, ako je on 54 miliona dao, bez da jedan građanin Srbije znao to, svi su bili šokirani jer je to saopštio ukrajinski ambasador. Kao zahvalni smo, dobili smo mir, mogli smo da isplatimo penzije. A ja mogu da ti kažem, sad dolazim iz Hercegovine. Bio sam u Nevesinju, prikazao moj film. Jer ni Republika Srpska nije zainteresovana za to. Pogotovo ovde u Srbiji ne žele Jasenovac. Pravi originalni film koji svedoči šta je Jasenovac, Marko. A sada je 80 godina od kad su se logoraši preostali živi, sami oslobodili i tom prilikom 90% ih je izginulo. Jasenovac je jedini logor koji nije oslobođen u Drugom svetskom ratu. Ja sam, znači, na svoju ruku se dogovorio, jer naprotiv postoji veliki interes naroda da vide šta je stvarno bio Jasenovac. I da im se ne dogodi opet ista stvar, jer stižu pretnje. Znači, film je prikazan u Nevesinju, pa je prikazan u Trebinju, pa je prikazan u Bileći, pa je prikazano u Ljubinju, govorim se o istočnoj Hercegovini. Ljubinje je zanimljivo opština, što je vrlo zanimljivo, koja je imala najviše žrtava procentualno prema broju stanovnika. I na kraju u Berkovićima. Ljudi su dolazili čak sa porodicama, sa decom. Ali znaš šta me šokiralo, Marko? Evo ja to moram da kažem. O tim ljudima niko ne brine. Kažu, bio je Dodik i rekao, evo ako glasate, ali to je pošteno rekao, pazi. Naprimjer, to je bilo, gde je bilo to? To je bilo u Berkovićima je to bilo. Da, u Berkovićima. Pazi, on je rekao ovako, kaže, predizborni miting bio, kaže, evo, kaže, ako glasate za mog kandidata SNSD, dobit ćete $1.000.000. Ako ne, nema ništa od saradnje. Ništa nisu dobili. Ti ljudi nemaju jednu fabriku, jedno preduzeće. Niko ne radi ništa. Bileća jednu jedinu firmu nema ni preduzeće. Čuveno Bileće. Kako žive ljudi tamo, gospodine Vasoviću? Ti ljudi sami ne znaju kako žive. Neki žive od nekih, isplaćuju se penzije. Znači, nema ničega. O tim ljudima oni su zaboravljeni. Niko ne priča. To je strašna situacija. I ti praviš takav gest. Daješ 54 miliona evra koji mogu da podignu celu istočnu Hercegovinu, našu braću. Oni bi, bre, bili srećni da imaju $1.000.000 ili 2 pojedini gradovi. 7-8 gradova. Vratio bi se život. Oni nemaju ništa. U Bileći često imaš 3 osobe umru na dan, a jedna se rodi. To je užas kako je stanje sa narodom. I mi dajemo 54 miliona. Preči su nam drugi od nas samih. Pritom iza leđa građana Srbije i da to niko ne zna. To je takav užas da tu jednostavno nema reči. Tu nema reči. Znači, takva veleizdaja je na delu da je to... Ali dobro, Marko, to smo sve pričali. Znači, suština oko tvog prvog pitanja, samo da to zaključimo. Kad je postavio takav nakaradni sistem, da je uzeo najgore, da je proterao najbolje i da uzima ljudi iz kriminogenih sredina, tu je sad samo bilo pitanje ko se razume u zakone prirode, univerzuma, kad i gde šta će da pukne. Ali vidiš, ovo je sad suština priče. Kada sam video da su blokovi sklonjeni, I kada je nestala zaštita za nastrešnicu, koja obezbeđuje da ona stoji, ja sam vrlo blizu da pomislim da je to takođe vrlo moguća jedna specijalna operacija, kao što je bila Banjska, kao što je bio tajni dogovor za migrante, kao što je bila operacija da se ćuti o Jasenovcu. Ja sam vrlo blizu da pomislim da je ovo namerno urađeno sa predumišljajem. Jer je snimak koji su ljudi sa Šarovićem prezentirali pokazao da su blokovi bili, a da više blokova nema. Znači, namerno je nastrešnica puštena da padne. To je užas. Uz činjenicu da je neko konstatovao, čak i da inženjer 310, statičar, uopšte nije bio prisutan. I uz konstataciju činjenice gde je predsjednik uzeo sve dokaze o tome i da je to u njegovom posedu, a ne kod tužioca. I uz činjenicu da sud ništa nije uradio, iako oni kažu saslušavaju. Šta saslušavaju? Oni su morali da obezbede da niko od tih lica ne sme da dođe u dodir sa trećim licima i da se tu sada filuju i serviraju varijante sa kojom treba da se izađe. I sigurno je da će nešto faliti, jer je to Vučićev potpis. Potpis njegov, kao što fale 2 minuta naplatne rampe. Kao što je obećao, rekao je Siniša Mali je kriv za Sava Malu, a smrt je bila u pitanju. Pa ga je onda premestio na najvažniju funkciju i poverio mu sve pare građana Srbije. Kao što Vesića sada, pazi, ostavka. Kakva ostavka? Čija ostavka? Zbog čega ostavka? Ostavku treba onaj koji je kriv. To treba da se ustanovi. A vidjet ćeš, Vesić će samo biti unapređen. Po rukopisu Aleksandra Vučića. E sad, zamisli ti koliko postoji njegovih članova koji ćute, ginu, prave se blesavi. Prave se i na ovakvu izdaju. Čekaj, bar da je neko rekao, čekaj, pa nema smisla, 54 miliona da damo. Pa ima naših gladnih ljudi. Pa ljudi skupljaju bre SMS porukama. Pola države nam je gladno zapravo. Pa pola države je u Srbiji gladno. U Srbiji. A rekao sam ti kakva je situacija u Republici Srpskoj. Baš teška. Marko, ja sam šokiran. Evo, moram to da ti kažem. Stvarno sam šokiran onim što sam video i u Bileći, i u Nevesinju, i u Berkovićima, i u Ljubinju. Trebinje je nešto malo bolja situacija, jer pazi, 3.500 ljudi svaki dan, to je 20 minuta, ode do Dubrovnika i radi. A pazi Hrvati, Hrvati im čak daju sigurnu platu i preko zime kad se ne rade, da bi imali garanciju da će da rade kad dođe sezona, kada oni zarade sve što im treba. Znači, taj grad je eto zbrinut zahvaljujući Dubrovniku. U svim ostalim tragedija bez presedana. Bez presedana, a o tome niko ne priča. To su zaboravljeni ljudi. Niko ih ne obilazi, niko se ne bavi s njima. Nemaju jednu fabriku, ništa nemaju. Kako pitaš kako žive, ja ne znam šta da ti kažem. Ne znam šta da ti kažem. Žive, znači, od penzija neki, skrpe kraj s krajem, žive na tom kršu. A žive tako što 3 umre dnevno u jednom gradu, a jedno rođenje se dogodi. Eto. I taj koji se rodi ide u školu i gleda što pre da pobegne. Eto, to je realnost. Sada 2024. na kraju godine. Znači, užas jedan. Ja mislim da smo rešili nastrešnicu, da smo rekli, jel? Da je to objašnjeno, ako imaš, izvoli, slobodno pitaj. Da, pitao bih vas svezano za, kad ste dotakli rata u Ukrajini i finansiranje istog od strane našeg nepomjanika, kako komentarišete sve što se dešava u posljednje vreme i dozvolu još uvek na dužnosti, da kažemo, predsjednika Joe Bidena, koji je rekao da će moći da koriste njihove rakete dugog dometa i na teritoriji Rusije. Kako objasniti to? I u prethodnim našim emisijama vi ste govorili da smo blizu velike konfrontacije, velikog globalnog sukoba, da je svet na ivici opšte haosa, tako kažem. Da li smo sad... Nažalost, pokazalo se apsolutno tačno. I da li sad ulazimo u tu fazu? Kako objasniti ovo što se dešava u posljednje vreme? Mi smo, Marko, u toj fazi odavno. Odmah da kažemo, ovde su u pitanju i pre svega reč je o specifičnim raketama koje je skoro vrlo, vrlo teško, ajde da kažemo, da ne kažem nemoguće, presresti. To su rakete Atak MS. Atak MS znači armijski taktički missile sistem. Dakle, te rakete, međutim, iako oni kažu dugog dometa. Ovo su srednjih zapravo. Pa to nije dugi neki domet, to je nekih 200 milja, to je nekih 310 kilometara u realnosti. Pa spadaju pod mid-range, recimo, srednjeg dometa. Pa čak i kraćeg. Čak i kraćeg dometa, ja ne znam da su rekli dugog dometa. Međutim, nije isključeno se tu nešto drugo doda, proda Ukrajincima. Jer u pitanju je pre svega, sad vidim i gospodina Keir Starmer iz Velike Britanije, koji će očigledno dati Storm Shadow rakete. Pa već su dali tako? Pa da, dali su, ali nisu dali upotrebu da gađaju. A sad mogu i to, ne? Sad mogu i to. On je bio na samitu G20, znači u Riju. Keir Starmer. Ovdje se radi o tome da je ovo u suštini jedan toliko nizak udarac i podmuka udarac Joe Bidena i Amerikanaca, koji se sveo čak i na prepucavanje sa Trumpom. Sad, zanimljivo da je Trump, zamislite i to, čak ustao i rekao da se protivi tom potezu. Što je prosto neverovatno, znači, to su suprotni tonovi na vrhu američke spoljne politike, što je nezamislivo. Ako uzmemo obzir da pričamo o dva predsjednika. Pre svega, to je kukavički gest od Amerikanaca, koji su sve ove godine ćutali i nisu smeli to da urade. I sad, u minut do 12, nešto pre isteka Bajdena, donose takvu odluku. Nije nemoguće da je sad scenariju nepredvidiv. Šta sve može da se desi. Da i tih 2 meseca može da se pokaže da je dovoljno da svet uvuče u jednu nepredvidivu situaciju, pre svega Ameriku. Čak sa neizvesnošću. Da li će Trump stvarno biti izabran? Ako bi se desilo nešto nezamislivo, neka ratna situacija i proglašenje vanrednog stanja, koje uopšte više, za koje ne važe normalne situacije. Ali kukavički od NATO-a, što je to sad uradio u minut do 12, u krajnjoj liniji to sigurno neće doneti neku veliku promenu, mada Zelenski i Ukrajinci to očekuju. Ali sigurno neće doneti promenu izvod da će Rusi, što je također sigurno što smo najavljivali, još žešće odgovoriti. Možda čak i posegnuti za ono što smo pričali za manjim taktičkim atomskim bombama. Ali sve vodi u tom pravcu. Reakcija Kremlja bila je relativno blaga. Putin je izjavio da Biden i Amerika baca ulje, znači na vatru. To je jedna blaga izjava. Mada je on već nekoliko meseci kazao da će odgovor Rusije biti brutalan i da će biti kažnjeni. Sad ostaje da se vidi. Ako budu upotrebljene te rakete, čekamo da vidimo kakav će stvarno biti onda odgovor Rusije. S tim da je Evropa u panici. Jer Nemačka je već rekla da ne dozvoljava upotrebu, da se ne saglasava sa tim. Pojedini ministri, kao Annalena Baerbock, pozdravlja potez znači Bajdena. Narod se buni, ne daju. Sad trenutna iznenadna reakcija, recimo politička, u Italiji. Imaš da je Sinistra, levica, odjednom iznenada dvostruku pobedu izvojevala. I u Umbriji i u pokrajini Emilija Romanja. Emilija Romanja, to znači Bolonja pre svega, koja inače dugo bila smatrana kao crveni grad i tako dalje. Znači, jedna nevjerovatna, suprotan proces onome što je sve bilo, da je desnica bila na vrhu i tako dalje. Evo sad, znači, od juče, od sinoć, znači, najnovija stvar od sinoć. U Italiji dvostruka pobjeda levice, eto, Umbrija i Emilija Romanja. Što je krajnje simptomatično i govori da su neki novi procesi politički i u Evropi na delu i tako dalje. Znači, i mnogi drhte sada od odgovora kakav će biti odgovor Rusije. A on jedino može da bude samo još strašniji u smislu oružja koje će biti upotrebljeno. Jer Rusija više nema, stvarno nema šta. Ni da čeka, niti nema nikakvih drugih opcija, sem da direktno rešava stvari sa Amerikom. I to preko svojih hipersoničnih nuklearnih bojevih glava. Američki potez u tom pravcu vodi, mada teoretski neko će kaže šta je to, treba sačekati 2 meseca, pa Trump može to da preokrene, ali to su sada sve hipotetičke stvari, niko ne zna stvarno šta može već u ovom trenutku da se dogodi. Znači, rat u Ukrajini, Rusija ubedljivo dobija na frontu, postoji ta grupacija koja je u Kursku, za koju je stvorena kontragrupacija ruska. Kažu da je tu i da su tu 2 divizije Severne Koreje od 10.000 obučenih vojnika u tom kontingentu koji treba da, eto tako, eliminiše Ukrajince u Kursku. Uz nikada žešća bombardovanja koje oružene snage Rusije svaki dan sprovode posljednjih 72 časa. Zaista, i to je sad na skali čitava Ukrajina. Imali su nestanak struje, opet čitava Ukrajina. Znači, situacija u samoj Ukrajini jeziva. Međutim, ulog je dupliran, povećan. Odavno se ide na all-in, sve ili ništa, ali eto, sada je ponovo duplirali su. I to potvrđuje Keir Starmer, prvi čovjek, znači, prime minister Engleske, koji stoji iza toga. Pa i Macron je podržao. Naravno, Macron još odavno čak je slao i pripadnike legije stranaca, koji su uhvaćeni, bili zarobljeni, ubijani i tako dalje. Francuska je tu među prvima i Hrvatska je poslala svoje ljude i bila tamo na frontu. Kao što su bili u Staljingradu, sa čitavom legijom. Tu nema greške. Vratilo se vreme iz doba Hitlera, koji je obezbedio da udružena Evropa krene tada na Sovjetski savez, a evo sada imamo, znači, istu stvar. Zapravo danas, je 1000. dan rata u Ukrajini. 1000. dan. I bilansi već mogu i da se naprave, koji su užasni. Pre svega ako govorimo o broju mrtvih. Tako da Ukrajina je već jedna skroz uništena zemlja. Međutim, očito Zapad ide na uništenje do kraja. Samo im je važno koliko će Rusija da iskrvari. I sad tu Rusija nema kud. Morat će da predupredi i tu situaciju kao što su radili kada su ušli u Ukrajinu. Ni Rusija se neće jako dugo oporaviti od ovog rata. Vezano za izbor Americe koji su nedavno održani, da li Putin možda očekuje da će Trump stvarno napraviti mirovne pregovore koji će uroditi plodom? Da li mislite da neko u Rusiji igra na tu kartu u Kremlju ili jednostavno niko ne očekuje od toga ništa. Kako po vama uopšte analizirati ovaj postizborni period u Americi, dolazak Donalda Trumpa, da li će to nešto doneti bitnije na globalnom i geopolitičkom planu? Pa vidi, Marko, to nije sada isključeno. Deo je jedna velika američka igra. Velika američka igra, jer oni procenjuju stvari kad, šta im, kako treba. Vidiš koliko su bili zakrvljeni Donald Trump i Joe Biden. Ali vidiš, kad su bili saopšteni rezultati, Biden je primio u ovalnom kabinetu Trumpa, sedeli su jedan pored drugog, Biden je samo rekao, čestitam na pobedi, želim mirnu tranziciju. Trump mu je rekao, bit će najmirnija moguća tranzicija. Oni su se odmah složili, pružili ruku jednom drugom. Znači, postoji jedna viša Amerika koja upravlja jednim i drugim. Vidiš koliko nisu bili u pravu oni koji su tvrdili doći će do građanskog rata. Nikakvog građanskog rata nema. U pitanju je američki interes koji brane i Trump i Biden. S tim da svako želi za svoju grupaciju vlast, moć i da vodi Ameriku. Ovo kako su demokrate vodile, s tim da su dozvolile imigrantima da glasaju, sad ćemo prisustvovati onome što se u Evropi nije desilo od 1942. godine i 1943. kada je Hitler i Treći Rajh, kada su sprovodili masovne deportacije. Znači, evo, baš sam pogledao debatu veliku. Ljudi su sad šokirani. U najkraćem vremenu ovo treba da se desi. 1.400.000 ljudi treba da budu odmah deportovani iz Amerike. Trump želi da održi reč svojim biračima. I sad se javljaju neki latino, recimo frontmeni koji zastupaju latino populaciju. Pa čekajte, pa ne može, pa ima dete, 6 godina ide u školu, pa porodica lojalna, pa fina. Ne, ovdje će biti, Trump je rekao, izvršit će se deportacija silom i to uz upotrebu vojske. Tako je rekao. Jeste. Uz upotrebu vojske biće. Znači, uz najveću moguću silu. Biće obezbeđena deportacija. 1.400.000 ljudi biće u najkraćem periodu deportovano. Znači, prisustvovat ćemo nevjerovatnim scenama, prisustvovat ćemo ovim velikim deportacijama i Trump je već uformio svoj kabinet koji je, za razliku od neprikosnovenog Vučića, gde niko ne sme da kaže, i za ljude iz kriminogene sredine kada dobiju visoku poziciju, i za ljude osvedočene falsifikatore diploma, i za ljude koji pojma nemaju o poslu. O tome se uopšte ne priča. U Americi da. Meta velikih je napada, recimo Matt Gaetz, koji treba da bude AG, Attorney General, to je državni tužilac, koji će sigurno, jedna od prvih mera biće sve tamo što postoji protiv Trumpa da sredi. Ili sad recimo paradoks, pojavili su se ovi jastrebovi bliski Pentagonu i Defense Intelligence Agency. Pete Hexet, jedan od voditelja, a to je stvarno Trumpova televizija, Fox News, koji je postavljen da bude ministar odbrane, mada je on stvarno bio i vojni veteran. Ali najveća promjena po meni biće Tulsi Gabard, koja postaje i nominovana je da bude šef, glavni supervizor svih 15 tajnih američkih službi i da rukovodi obaveštajnom zajednicom Sjedinjenih Američkih Država. Znači, sve što CIA uradi, sve što 15 tajnih službi urade, dolazi kod nje, na njen sto, ona to pogleda i ona zna. I ona rukovodi sa tim. Sve je to sad u rukama Tulsi Gabbard. I interesantno da je jedna od prvih koja je dala svoju ocenu, to je Hillary Clinton, koja je kazala da je Tulsi Gabbard znači, dragocenost Rusije. Na korist Rusije. Eto, uz Ilona Maska, koji će da bude predviđene da bude ono što naše firme nemaju, Trump je predvidao da bude koji rešava svaki problem bilo gde, sa ciljem da poveća efikasnost čitavog sistema i njegovog kabineta i Amerike i tako dalje. Znači, dobija vrlo poverljive funkcije, s tim da je sada opet nepredvidivo šta će se dogoditi. Ovo je važno sad za ceo svet, jer ministar zdravlja bit će RFK, Robert Fitzgerald Kennedy Jr. od Roberta Kennedyja, nekadašnjeg brata Johna Fitzgeralda, koji je ubijen. Robert je također ubijen, izveden na streljanje u hotelu, znači ubio ga je Sirhan. To je očigledno bilo u režiji tajne službe, koji su rešili da oba brata nestanu sa političke scene. Eto, nestao i Robert Kennedy. Ovo je, znači, sin, porastao je. Znači, Robert Kennedy tvrdi i da je hrana koju jedemo. Hoće da izbaci fluorid iz vode. Fluorid iz vode. Želi da ljudi jedu zdravu hranu. I u tom smislu želi značajne promene. Znači, to bi moglo da bude senzacionalno šta će tu da se desi. Eto, tako da... Međutim, Trump je već preduzeo hitne korake, lično se angažuje, recimo, da Mattu Gaetzu ne fali dlaka s glave, mada oni sad kažu da postoji izveštaj, znači, u etičkom komitetu Kongresa koji je protiv, znači, Matta Gaetza, koji svedoči da je bio umešan u nemoralne radnje. Da li da se izvadi sad taj izveštaj tog etičkog komiteta? Međutim, oni, ja ne vjerujem, će to uraditi. To dovodi sam Kongres, znači, u vrlo neprijatnu situaciju. Šta ćeš da dokažeš ti da je bio sa nekom ženom i šta sad? Kada si imao mnogo veći slučaj, Kongres je utvrdio da ih je predsjednik SAD Bill Clinton lagao kad je rekao da ništa nije imao. I didn't have any relation with that woman. Mani Kalduinski. Slagao, ona priznala, utvrđeno da je slagao i nije bilo impeachmenta, ništa nisu preduzeli. Znači, radi se o neviđenoj nemoralnosti i korupciji na najvišem nivou, gde se Amerika u stvari srozava, teško, i gde neće biti ništa. Eto, znači, vreme ističe, vreme radi za Trumpov sad novi kabinet, međutim, imamo neviđeno ubrzanje sada u Ukrajini i vidjet ćemo šta će sada da se dogodi ako Ukrajinci budu upotrebili, a dobili su dozvolu, a non stop su tražili da dobiju dozvolu da gađaju Rusiju po dubini. Eto. A da očekujete da Trump može spreči tako nešto ili da okonča taj sukob? Da li bilo ko može očekivati to u svetu, kad znamo da se spoljna politika SAD-a ne menja bez obzira na to ko je predsjednik? I eto, imamo i Bliski istok, on je tu rekao da će uvijek biti čvrsto uz Izrael, da će ih podržati maksimalno. Da li zapravo nešto menja na globalnom planu i da li mi ovde u našem području možemo očekivati neke promjene vezane za našu južnosrpsku pokrajinu ili bilo šta drugo u našem regionu? Pa, znaš šta, recimo, nije isključeno da je Amerika shvatila da je izgubila Ukrajinu. I u tom smislu, idealan čovjek preko koga to treba da se završi, da se pređe preko toga, a da ipak oni tu nešto vode, je Donald Trump, koji treba da organizuje da taj rat, recimo, pod nekim uslovima se završi. A kako bi po vama izgledalo, izvinite što prekidam, da je Amerika pobedila Ukrajinu? Da li bi Ukrajinci ušli u Moskvu ili u Sankt Petersburg? Kako vi to vidite? Znači, desila bi se nezapamćena stvar koju civilizacija nije videla. Desilo bi se klanje, koji sad imamo na frontu. Ukrajinci kad uhvate živog Rusa, troje ga drži i četvrti ga kolje. To je istina, to je realnost. Rusija će prestati da postoji istog trenutka. Biće podeljena da li na 3 ili na 15 ili 25 regiona, gde će glavno biti samo da se domognu strateških rezervi sirovina, znači zlata, srebra, nikla, uglja, pre svega nafte, pre svega gasa, pre svega ogromnih šuma. Znači, Rusija ima sve. Rusija ima sve. Zbog toga je meta napada. Samo zbog toga. I to je to. Ne što je Rusija bilo šta kriva, jer Rusija već odavno nema veze ni sa komunizmom, niti je pretnja ovim kapitalističkim zemljama. To su veći kapitalisti u nekim segmentima od ovih na zapadu. Čak su i veći kapitalisti, jest. Vrlo tačno. Vrlo tačno. Znači, Rusija prestaje da postoji istog trenutka. Istog trenutka sve će biti gore nego kad su Španci poklali, istrebili Maje i Inke. Sve. Cortez. Jeste, Cortez, Pizarro i tako dalje. Sve kad su istrebili, a samo su zato otišli tamo da dođu do zlata. Nijedan drugi razlog nije bio. I nijedan drugi razlog nije vodio ni Napoleona, i nijedan drugi razlog nije vodio ni Hitlera. I nijedan drugi razlog ne vodi ni sada. Znači, NATO, Evropsku uniju i Ameriku u ovom napadu na Rusiju. Mada se to prikazuje kao da je Rusija napala Ukrajinu, što naravno nije tačno. Rusija jednostavno nije imala kud i morala je da se brani to na svaki način. I prisustujemo sada da vidimo kako će to da bude urađeno sada, kada je data dozvola, zeleno svetlo za rakete dužeg dometa. Inače, mislim da je Trump... A se menja nešto uticao na Vučića? Pa, mislim, za Vučića, dobro, možda sad ćemo to da vidimo. Da će opet ići na onu malu stolicu da sedi na šalu? Ne, to nije sporno. Pa on je, vidi, Vučić, on misli, pa on takve greške pravi. On ne zna da Trump voli film Kum. Pa da, i Trump zna kako je Don rekao Michael, zapamti, na sahrani. Onaj prvi koji ti priđe, taj izdajnik. Vučić je potrčao odmah. Kao da je on velika zemlja, kao da je on bitan da čestita. Pa znaš što je Trump rekao? Javlja se ono što sam ga stavio na stolicu tamo, ono magareću. Izdajnik koji je dao pare Clintonovima, Hillary Clinton i bilo. Javio se prvi da me čestita. Pa ti šibicari, oni ne mogu da proći, to je smešno. To su mafijaši. Pa si, ti kao savska kesiga, hoćeš nešto da tražiš sa ajkulom belom. Znaš ono veliki beli, big white, to su ajkule. Mislim, to je smešno. I sad on je požurio da čestita, pazi, on je požurio da čestita. Prvo nemoralno prema demokratskoj stranci, kojima je, kako da ti kažem, služio, s kojima je bio, s kojima je verovao da će da pobede. Evo sad je Trump povedio, odmah, bum, da bude prvi. A u stvari, Michael ga je odmah prepoznao da je on prvi koji mu se javio. Tako da, to je smešno, mislim. Pazi, ja sam svestan da Trump u krajnjoj liniji, ja sam čak skoro jedini iz Beograda učestvovao u toj predizbornoj debati, gde sam 24 časa pre izbora, imaš na internetu, na YouTube-u, bio gost kanala i rekao da će Trump pobediti, to je pre izbora bilo i tako dalje. I želao sam tu pobedu, ne krijem. I drago mi da se to desilo i najavljivao sam. Kao što su mnogi najavljivali, njemu je oteta pobjeda prošli put, ali je ćutao. Ali ovo sam teo da ti kažem. Na tom višem nivou, strateškom nivou, možda Amerika želi ulogu Poncija Pilata da opere ruke od Ukrajine i od poraza. Tako što će se Trump zalagati za primirje. Jer, pazi, već su preduzete mere u tom smislu. Ako je izbačena iz Department of State Victoria Nuland, koja je preokrenula stvari u Ukrajini, organizovala Majdan, bila tamo lično prisutna, svrgla Janukovića, legalno izabranog pobednika na izborima, onda su stvari jasne. Znači, američka administracija i politika visoka želi ono što se zove exit strategy, ali da to bude nekako kao mirno. I onda jedan takav nizak podmukli gest kao dozvola za rakete, a u stvari Trump će ubrzo da hitno preduzme mere, da se kao sedne za sto, da se dogovara, da se... Eto, tako. A između ostalog, Januković je pustio Vladimir Putin iz vodu. Da vas pitam, da li zapravo i posle ovog posljednjeg gesta koji je učinio da je dao 54 miliona evra Ukrajincima, da li će dalje dobijati ordenje od Vladimira Putina, da li će dalje imati bezrezervnu podršku kao jedina prava i moguća opcija u ovoj zemlji da bude na vlasti? Da li će se to promeniti i kada će Putin okrenuti list po tom pitanju, po vama? Pa to je smešno, pazi. Sad je isplivala mnogo teža činjenica. Ne samo da je dao 54 miliona. To može da se kvalifikuje kao jedan gest dobročinstva. Da, kao zemlji koja je ugrožena. Rekli smo, imaš tvoje sunarodnike koji umiru od gladi. Rekao sam ti kakva je situacija u Hercegovini. Naveo sam ti gradove u kojima sam bio. To je sve bilo u posljednje 3 nedelje. 5 puta je prikazan moj film tamo. Veliko interesovanje, ljudi to interesuje. I bili su i video sam lično. Znači, ovo je ovako 1/1, zaboravljeni ljudi. To je moglo da, možda bi moglo da prođe. A znaš kako se to radi, Marko? Moraš da budeš čist. Vučiću, nisi čist. Vučić nije izašao da kaže, gospodo, Ukrajina je evropska zemlja. To su Sloveni kao mi. Oni su u teškoj situaciji. Ne mešamo se u rat, ali toj zemlji, ljudima, deci, ženama, pomoći ćemo im, daćemo im 54 milijarde. To bi možda 54 miliona evra. To bi možda i dobro bilo primljeno čak u javnosti, kao neki humani gest. Ma ne, on ide prljavo, da se to ne zna. Ali to samo otkriva njegovu zločinačku prirodu, lažovsku, koju smo mi svesni odavno. Ali šta je mnogo teži gest? Gde on u tajnosti, gde non stop laže da se ne mešamo i da smo neutralni, odjednom je osvanuo članak i Amerikanci potvrdili, 800 miliona evra je stavio u džep od prodaje oružja Ukrajini. 800 miliona evra, pa ti vidi koliko je to granata, koliko je to oružja. Znači, laže da smo neutralni. Sve laže. Znači, ovo je nezapamćeno šta se radi sa narodom, a mi država odavno nismo. Jer rekli smo, niti postoji ustav, niti postoje granice. Ako nema granica, ni zakon, ni ništa. Ovo je jedna kataklizma epskih, biblijskih razmjera koju doživljava srpski narod. Da ima takvog izdajnika i sad pritom niko a da kaže u toj naprednoj stranci. Ovdje je nesreća najteža, što je do perfekcije izdaja učinjena, tako da opozicija ne postoji. Opozicija da postoji ne bi mu dala legitimitet. Svi ćute, pantičare i paraziti samo uzimaju pare narodu. I postoji legitimitet, znači postoji onda Skupština, kao neka opozicija u Skupštini, postoje Vučićevi ljudi. Nikada niko nije rekao, čekaj, ovo da vidimo šta je. Ništa. Zaključno sada sa novosadskom katastrofom, za koju smo rekli da je neizbežna bila, da od trenutka kada je postavio takav sistem, da je samo bilo pitanje šta će da se strovali i šta će da se sruši. To je bilo jasno kao dan. To znači, što se tiče Vučića, Eto. Ne može biti gore, ali je problem izdaja u državi, što postoji takvo članstvo, kriminalno, oličeno u stranci, Srpskoj naprednoj stranci, gde niko a da kaže. Niko a da kaže, čekaj, nismo dobili odgovor za Banjsku. Čekaj bre, nije u redu. Dao je čovek Kosovo i Metohiju, ni ne pričamo o tome bre. Ne pričamo, sludeo nas je, uništio nas je. Niko da priča o tome, svi se prave blesavi. Imaš lažnu opoziciju, instaliranu da sludi narod. Pa narod bi bio srećan da postoji neko iskren ko bi je poveo. Ne. Vučićeva tajna služba je samo postavila na scenu igrače da sluđuju narod. Zato opozicija ne postoji. Jedna jedina, jedan jedini čovek, jer bi bio prepoznat. A pravoj opoziciji ne dozvoljava se ni da pomoli glavu. Ima nekoliko ljudi koji pričaju. Eto, to je realnost. Nažalost, jeste. Hvala puno na večerom, gospodine Vasoviću. Ako nemate neku poruku za kraj ili sam nešto bitno izostavio, izvolite. Pa nema, Marko, mislim, šta sad da se dramatično kaže? Znaš, mi odavno pričamo o ovim stvarima. Sve se zna. Ovde nema ničeg novog. Katastrofa se samo usložnjava. To je ono što sam rekao, entropija raste. Ti procesi su jasno uzeli svoj smer i tok i oni teku u tom pravcu. Znači, samo nas čeka nesreća još većih razmera. Čeka nas i to da će ta vojska, pitanje sekunda, kad će biti poslata na neki front, jer je to samo jedna jedinica u okviru NATO-a. To je jasno i posljednjoj budali, mislim. Narod, znači, nema šta da očekuje. Ja, s druge strane, mogu da kažem da MOBA ima ono što nema Srpska napredna stranka ni Vučić. Ima po svim osnovama, rešene vrhunske ljude u profesiji koji mogu da preuzmu Srbiju i da to bude čestit put i način izlaska Srbija. I sad, hoćeš nešto ti kažem, ja sam sad kod tebe, Marko, ja sad iz ovog časa hvatam autobus ili voz, idem u Novi Sad, jer mi se desila ovako jedna prijatna vest. Pozvao me gospodin Zoran Kolundžija, koji je izdavač, verovatno najbolje izdavačke kuće u državi, to je Prometej. Jednostavno, eto, našao se jedan pošten, pametan čovek i ja sad nosim, tražio mi, ovo je moja knjiga, vidiš. Ovo je knjiga koja je 40 godina pre vremena pokazalo se bila. Još tada, nisam rekao, nego sa 220 dokumenta dokazao da su nacisti preuzeli vođstvo na najvećoj svetskoj sceni u liku generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i da se radi o teškom zločincu. Evo, to je knjiga 40 godina pre svog vremena, koja u ovoj državi nije imala jedan red prikaza u štampi. Jedan red ni na televiziji, nigde. Knjiga ne postoji. Autor je bio predviđen da se likvidira. Znači, knjiga je ostala, eto, rasprodata je, nema je, mnogi sad traže. Prometej će je objaviti i to na ćirilici. Pre 40 godina sve rečeno i konstatovano da je nacizam uzeo zamah, da je došao na vlast, da su čak na ključnim rukovodećim pozicijama kojima se upravlja svetom. Evo, to je pre 40 godina. I sad treba nešto da kažemo. Pa evo, imam da kažem, gospodo, ništa ne trebam, rekao sam, pre 40 godina sve, i to u knjizi, i u filmu, Jasenovac, koji država Srbija ne želi, nije u stanju rezoluciju da napravi u Skupštini, a na velikoj svetskoj sceni, u jednim nacijama, ne želi da glasa za osudu nacizma. Valjda vam je jasno da živite u najkriminalnijoj i fašističkoj državi koju vodi Aleksandar Vučić. Samo ćutite i uživajte. Samo ćutite kao i do sad. Budite srećni. Nije bitno što ste totalno nedostojni bilo čega, pogotovo predaka. Baš tako. Hvala što je na vaše vreme, gospodine Vasović, i naravno na svemu što ste uradili i što radite. Hvala tebi. Nema na čemu i drugi put. Vidimo se naravno. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Svako dobro i prijatno. Ćao.